Ljubiša, ovaj turnir se zove Pecin Memorial, ali mi ne znamo ko je Peca, ako možete da nas uputite malo. Petar Petko Peca je bio dugogodišnji sportski radnik u Pančevu, starije generacije ga bolje poznaju. On je bio sportski novinar i bio je nepovezan sa teniskim klubom Dinamo, koji je tada imao svoje sedište u Narodnoj bašti. I kroz tu neku saradnju je to i ovaj turnir dobio ime po njemu. Aha, dobro je. Primetio sam kad sam došao na turnir da stvarno ima dosta lepih noviteta ovde, vizuelno, infrastrukturno, pa šta ste sve pripremili u klubu ovde na misiji? Drago mi je da ste primetili, došla je neka mlađa garnitura koja želi svoju energiju da posveti klubu. Da, vi ste i treneri. Jeste, da, jeste. Znači, ja sam trener i Mladen je predsednik i Vuković i trener i tu su još neki ljudi koji su preko 20 godina u ovom klubu i žele da podignu klub još na veći nivo. Kao što vidite, iza nas tereni su maksimalno sređeni, ograđeni. Da, i to smo čuli utisak, čuo sam da su... Nismo čuli od igrača da se neko žali na terene, ipak je početak sezone, da. A mi smo uspeli onako da dovedemo terene na neki zavidan nivo. Ima tu i nekih detalja, vidim ove korte za ostatke u vidu. Eto, lopte, pomažu nam i rekreativci, puno ideja ima i sa njihove strane, pa mešamo ideje i onda najbolju se trudimo da sprovedemo u delo. Da, da. Odlično. I sad, kako ste zadovoljni, kako teče turnir, odakle ima dece, koji je njihov broj u poređenju sa prethodnim godinama? Turnir već godinama unazad ima pozitivne kritike i dolazi sve veći broj dece, kako iz okoline, tako i zapadne i istočne Evrope. Ima puno Bugara, Rumuna, Rusa, zapadna Evropa, Holanđana, Belgijanaca, evo iza nas Hrvatica, sad završi Makedonci, Bosanci i tako dalje. Trudimo se da budemo da im damo dobro gostoprimstvo i da ponesu pozitivnu energiju iz Pančeva. I sad za kraj, šta ima novo, da li je klub spreman, mislim, ja vidim da i sad smo pričali da je spreman ovako što se tiče terena i tako, da li ste osmislili sve te aktivnosti u klubu, prilagodili letnju sezonu? Planiramo da omasovimo, to nam je prvi cilj posle sređivanja terena, da omasovimo decu, da dolaze u većem broju, da im damo dobre uslove, da rekreacija uživa posle mečeva, da imaju ideje da se opuste, da probamo složno, da privučemo i veći broj rekreacije i dece da se bave ovim sportom. Mi vam želimo sreću i pratit ćemo šta sve... Hvala puno i uvek ste pozvani da dođete da nam budete gosti. Hvala.